Naredni protivnik Pirotskog radničkog u prvenstvu prve lige Srbije je ekipa Novog Pazara. Po mnogima najteže gostovanje u Srbiji. Beli će u ovom susretu biti jači za dvojicu iskusnih igrača, Milenkovića i Mirkovića, koji su izdržali kaznu i bit će u konkurenciji za prvih 11. Povratak dvojice proverenih takmičara i kvalitetnih igrača će nam sigurno značiti. Teren koji je specifičan, fudbalska publika koja daje vetor u leđa svoje ekipi i kad im ne ide dobro i kada nemaju dovoljan kvalitet i najteže gostovanje po meni u ovoj ligi. Kao što sam počeo, svesni smo da nismo bili na nivou ni takmičarskom, ni u kvalitetu igre i želimo da se ispravljamo, želimo da tražimo tu formu u narednim utakmicama i nedelja je prilika da popravimo utisak. Šef stručnog štaba Belih svestan je da pojedini igrači još uvek nisu u pravoj formi, traži strpljenje i veruje u njih. Navijači često reaguju sa mnogo strasti, treneri moraju biti racionalni. Ja im dajem za pravo, međutim ja kao neko ko vodi ovu grupu moram da pratim i dinamiku i moram da pratim i nešto što je bilo u prethodnom periodu i moram da budem korektan prema svima. Kada neko ne odigra dobro, onda je normalno da očekuje da bude zamenjen, međutim sve te promene su dozirane i sve te promene su uvek u vezi sa tim šta je najbolje za tim. Ja ne mogu nekada budem po svim merilima pravedan do kraja, ali uvek ću se truditi da radim stvari i da donosim odluke koje su najbolje za tim. Tako i za ovu utakmicu i u vezi sa tim sastavom. I ne završava se život u nedelju, imamo još dosta utakmica i svi ti momci trebaju da daju svoj doprinos do kraja. I kad podvučete crtu i u jesenjem delu svi su imali dovoljno prilike da se pokažu i da izađu i da uđu u formu i da nam donesu taj gornji deo tabele koji svi toliko želimo. Ekspedicija radničkog put Novog Pazara kreće sutra u 15 sati, prenoćiću u Raškoj. Utakmica Novi Pazar radnički igra se u nedelju u terminu od 14 sati.